nisi u pravu. U pravu sam, kako? A ne možeš da budeš u pravu, druže. Kako nisam? Kako možeš da budeš u pravu? Imaš dva garderobera, imaš dolaz za patike i džak. Pa šta? Pa kako možeš da budeš u pravu? Pa šta sam, ti si otišao sam iz polovine moje. Ne razumem. Staviš ih ovako, a ne ovako, to sam ti rekao. Pa što ne staviš ih ovako, a ne ovako, to sam ti rekao. Ne interesa me, neću da bašem patike. Pa ne moraš, stavit će ti svako džak, ti sklanja i to je to. Ako tako tražiš svađu, dobit ćeš je tako, šta? Ne tražim, nego ne možeš da imaš dva garderobera i ono dolaz za patike. Pa vidiš da može. A ja imam dva garderobera i ja nemam za patike. Ja sam pola garderobera mog. Sam si otišao. Rekao sebe, ja sam sebe ovde našao. Da, slonio sam i to. I oslobodio i tebi i ja. Čako je, kogod mi traži pola garderobera, ja mu dam. I šta sad, ne razumem, svi imaju džakovi, trgo i svuda. Problem je što sam stavio patike 47 ovako. Nije problem. A kad i ovako okreneš, mogu si da prođu. Gore stavi prljave stvari. Pa eto, vidiš, stavi gore, svi su stavili gore. Pa stavio? Šta sam ja stavio, imam onaj jedan, ja imam jednu onu kesu zelena. Ima kesa zelena, stvari i gore. Džak crni. Ljudi imaju gore džakove, o čemu pričaš? Imam jednu kesu gore. Vola na s***. Žalda, shvaći jedan. Ako mogu ja da kupite, sad sam to već bilo. Prije da vidimo kako se kupuje. Šta sam mi koji imamo jedan garderober treba da napravimo haos? Daću ti ja pola mog, slobodno. Pa velika prška garderobera. Ma ne treba mi, brate, znači ono...